pozdrav se vas, dobrodošli nazad na kanal i dobrodošli u još jedan video i dobrodošli u moj ofis. Često završimo video ovdje, ali eto, ovaj put je da ga počnemo. Prošlo je nekih godinu i pol dana od kako sam ja započeo moj YouTube kanal i kako sam započeo da snimam za YouTube. I eto, poslije nekih 25 klipova rešio sam napravim jedan Q&A. Razlog nije nedostatak kontenta. Naprotiv, imamo jako dosta zanimljivih stvari planiranih u narednom mjesec i pol dana. Nego jednostavno, eto, poslije nekih godinu i pol dana, kao što rekao, hteo sam da se malo bolje upoznamo. Vas ima 3500 sad na kanalu subscribera, ja vam se zahvaljujem. Hvala vam što podržavate kanal i hvala vam što gurate celu priču, pa eto, iz mjeseca u mjesec, malo po malo, kanal raste i sve to dolazi na neki drugi nivo. Pre nego što pređemo na Q&A, da vam kažem eto nekim planovima u narednih par mjeseci, to je da kažemo do kraja godine. Sljedeće nedelje idem jedno putovanje, tako da to ću vjerojatno snimiti i pretvoriti u vlog. Idem u Miami, posjetio sam 60-70% Amerike, ali nikad nisam bio na jugoistočnoj obali, to jest u Floridi. I baš se radujem tom putovanju, pogotovo posle svih priči koje sam čuo od J1 i njegovom iskustvu života dole. Pre toga ili posle toga izbacit ću još jedan klip, nisam pokazao golfa kako sam ga sredio, nisam vam pričao šta se dešava sa karerom od kako sam saznao da ima kvar, a također kupio sam i nov auto. Šta sam kupio i kako se sve to desilo, snimat ću zasadne klipove nakon ovoga. Ali tražio sam ja jako poseban auto, našao sam ga i to sam ga našao kod online dilera, znači dilera koji ima samo online filijale, nema uživo prostorije, nemate priliku dodati da posjetite ovaj salon, što je jako čudno i skroz novo iskustvo za mene. Tako da sam bukvalno kupio auto pre nego što sam ga ikada video i provozao. Tako da, celoj toj avanturi sledih par klipova. Ali sam eto, htio da vam najavim šta dolazi od danas do kraja godine, a da se mi vratimo na Q&A. Na YouTube je bilo, ja mislim, oko 7-8 pitanja, možda malo više, a na Instagramu ih je bilo dosta više, tako da sam sa Instagramu izabrao još 7-8-10 i sa YouTube-a ću odgovoriti na sva pitanja koja ste postavili, tako da ne dužim ovaj video onako pretjerano, znam da ljudi nekad snime po 30-45 minuta sat vremena Q&A, eto, ja bi to volio da zadržim u nekih 15-20 minuta maksimalno. Prvo ću, kao što rekao, krenuti sa pitanjima sa Instagrama. I pošto dosta ima ono različitih Instagram handlova i imena, neću čitati ko je postavio pitanje, sami ćete prepoznati. Nadam se da mi ne zamjerate zbog toga, jednostavno mnogo mi je lakše da i u editu i u snimanju samo pročitam pitanje. Tako da krenemo od prvog, i to mi je svoje pitanje baš svidjelo. Pitanje je, koji je tvoj prvi auto i kako si se zaljubio u auto? Moj prvi auto je bio Fiat Stilo 1.9. JTD Coupe, to je sa troje vrata, 2004. godišta, tata ga je kupio 2007. I nikad neću zaboraviti taj dan. Taj auto, okačenu sliku, je bio u onom sportskom paketu opreme, slične jako boje kao moj 996 sad. I ja sam se u taj auto zaljubio prvi put kad sam ga vidio ispred škole, kad je tata došao po mene. A kako sam se generalno zaljubio automobile, Savinu će se svidjeti ovaj odgovor zapravo. Mislim da je bila 98. Mislim nekih 5 godina. Tata je imao crvenog Peugeota 205 GTI. Sećam se vožnje u tom autu i moj tata u to vreme imao 24-5 godina. Znači, dosta mlađe nego ja sad. I mnogo smo se lepo družili i obožavao sam njegove vožnje i to je sigurno jedan od razloga zašto sam se zaljubio u automobilizam. Pored toga i on je dosta zaluđen za automobilima, tako da smo onako ceo život zajedno komentarisali i pričali o motorima i automobilima i pratili trke. I eto, nekako mi je ostalo za sva vremena. Postala mi je najbitnija nebitna stvar u životu. Sljedeće pitanje, da nam neki hint za novi auto ili možda Volkswagen grupacija.
Da, ne mogu da vam dam neki hint, očito da ostane tajna, ali eto, saznaćete kroz najviše par nedelja. Šta je najskuplja doplata bila u opremi kod 996? To pitanje mi se svidalo, jer zapravo nisam nje znao odgovor i onda sam hteo da istražim. I setio sam se posle kada sam istraživao da je najskuplja doplata, to jest najskuplja oprema bila Power Package, paket koji mi dodaje nekih, mislim, 30 ili 35 konja. Na Carreri 4S, ja mislim, to koštalo čak 8 do 10.000 dolara, zavisno si od godine. I dodao nekih, kao što rekao, 30-35 konja, mislim da je imao drugačiji air intake, možda ništa još bilo drugačije, imao je full sport exhaust i još nekih, delova je bilo drugačije. iPad mi inače služi da znam da sam u kadru i da znam šta se dešava, da mogu da vidim kameru. Sljedeće pitanje je 3 omiljena Porschea. To je jako lako pitanje. Moj auto, 991 GT3 Touring i 991 GT3 Regular. Eto. Najjednostavnije moguće. Volim atmosferske motore, mnogo su mi draži od turbomotora i 991 mi nekako ima fenomenalan i zvuk i snagu i to mi je onako optimalan Porsche. 992 mi je nekako dosta agresivan i prethodna generacija bar meni bila onako simpatičnija. Poređaj po redosledu BMW, Mercedes, Audi. Pa ovako, razlika između BMW-a i Mercedesa, najviše sam Mercedesa i BMW-a vozio, pa zato njih prvo uzimam. BMW mi ima kvalitetniju izradu, Mercedes ima mnogo interesantniji dizajn, tako da kako god to želite da, da prokomentarišete, posudite, ali ne mogu tu nekako da ih podelim. BMW mi je dosta draži, onda bih stavio Mercedes, a gdje bi Audi bio, to ne znam, imao sam samo jednog do sada u životu i to je bio Q5. Bio sam baš zadovoljan sa tim autom. Kod Audija volim što imaju dosta limitiranih modela, prave manje automobila, ali u odnosu na BMW nekad u meni budu sterilni, tako da eto. Ne znam kako bih to podelio, baš teško pitanje, ali ajde, stavit ćemo BMW, Mercedes, Audi. Ne znam, trenutno od svih najnovijih kola, opet Mercedes mi ima najlepša, pa onda Audi, pa BMW. Ne znam, jako teško pitanje, volim sve tri marke i podjednako su mi, eto da kažem, u nekom smislu dragi. Razlog odlaženja u Ameriku? Pa jako prosto, bavio sam se sportom, Amerika nudila priliku da završim školu i da se bavim sportom, što kod nas jednostavno nije tako lako izvesti i to je bio glavni razlog. Onda mi se svidio život i eto, tu smo gdje jesmo. Koju kameru koristiš ili imaš neku preporuku za početnu kameru? Pa počeo sam sa Nikonom D3500, taj sam fotoaparat još kupio sestri za rođendan i ona ga nešto nije mnogo koristila, tako da sam ga ja preuzao kad sam počeo se družiti sa J1 i eto, on me uveo neki taj super svet fotografije. Poslije toga sam kupio Nikon Z6 sa kojim sada snimam. I pored toga imam Nikon ZFC, što je ova digitalna kamera, i ovo sam dobio na poklon od moje žene, Nikon FE, što je film kamera iz 1977. Vidjeli ste sigurno tu kameru već u par klipova. Šta bih preporučio za prvu kameru? Pa nije toliko bitan brand koliko je bitno naučiti da koristite podešavanja kamere. Tako da, eto, možda bih rekao, kupite kameru koja ima ove manuelne dugmiće, jer je tako najlakše upoznati se sa podešavanjima kamere i najlakše upoznati se sa time šta vam svako od ovih kontrola daje, to jest kako pomeranjem kontrole menjate kompoziciju slike, to jest menjate sliku, fotografiju. Meni je dosta toga kliknuo u glavi što se tiče fotografije kada sam kupio manualan aparat. Jednostavno u tom trenutku sam mnogo bolje razumio neke stvari, ali jednostavno ja tako učim. Ja sam vizualni, ja vizualno najbolje upamtim stvari i vizualno najbolje naučim stvari, tako da džaba mi je bilo sve što sam čitao i sve što sam slušao, kad najbolje sam ukapirao onog trenutka kada sam uzeo u ruke kameru i kada sam shvatio kakvu razliku pravi koje podešavanje. Što je meni pomoglo da pravim dosta bolje fotografije, bar po mojom mišljenju.
Kako i da li registruješ Makana u Srbiji? Da, registrujem ga tako što platim kalifornijsku registraciju online. Sljedeće pitanje, omiljeni auto koji si testirao, definitivno 991 GT3 na stazi. Definitivno. To je bilo iskustvo od nekih sat i po vremena i to mi je ono promijenilo dosta toga u životu. Baš sam se oduševio tim iskustvom. Pored toga, od sestre sam dobio za rođendan još pre par godina, mislim, tal 7 krugova na stazi sa Ferrarijem F430, što je meni jedan od omiljenih automobila svih vremena. I skoro sam baš gledao da zakažem napokon jedan da iskoristim taj voucher koji mi ona poklonila. Tako da nadam se ako mi dozvole kad odem to da vozim na toj stazi, da ću imati priliku da snimim i da podelim to iskustvo s vama. Ali mislim da će taj auto i 991 GT3 da mi budu nekako mrtva trka koji je draži. Posle toga, pa ne znam, Huracan, R8-ica, ta dva auta i 997 4S koji sam vozio i naravno Aston Martin i ovaj V8 Vantage i Lexus LC500 i zadnjih 2-3 godine sam imao priliku vozim dosta do zanimljivih kola, tako da ne dužim, ali da, 991 GT3 za sada omiljeni. Šta je s Golfom, jel će biti još modifikacija? Golfa vozi moja žena, tako da rekla mi je pre neki dan se jako čudno gledali na semaforu kada je dala gaz zbog uspuha. Tako da neće biti vjerojatno više modifikacija. Tu je za sada i snimit ću još jedan klip sa njim da vam pokažem, pošto sam sve sredio, nema više nikakvih grebotivana, ne lomi se više onaj git, tako da je Golfić u vrhunskom stanju. Da li nas je jedan laže za Vegas video? Ne laže, stiže Vegas video 1.12. Pitanje, kaže, koju si srednju završio i da li si nešto studirao, kako si došao do posla kojim se baviš? Završio sam srednju školu u Americi. Oni nemaju specifične škole kao mi, većinom su sve high schools, tako da sam završio srednju školu ovdje. Završio sam fakultet business management. Kako sam počeo da radim, da se bavim ovim čime se bavim? Jako slučajno, jedan prijatelj se bavio time godinama sa kojim i dan danas radim, to jest član porodice, bukvalno, da kažem. I jednostavno, on me uveo u taj neki svet vina i distribucije, prevashodno distribucije, pa onda vina. I meni se to svidjelo, svidjelo mi se tempo posla, svidjela mi se nekako celokupna dinamika, način poslovanja i eto. Skoro 10 godina sam u tom poslu i sem profesionalno bavljenje sportom ne vidim sebe ni u čemu više sem ovoga. Razlog slanja Makana za Srbiju. Dva razloga. Prvi, želeo sam da imam kući neki veći udobni auto s kojim mogu sa porodicom da putujem ne samo po Srbiji već po Evropi. Drugo, pričao sam to, mislim, već par puta, ali da govorim još jednom. Tate, ja smo želeli da kupimo auto za Srbiju, koji će da nam služi dole u te svrhe koje sam već naveo. Međutim, u tom trenutku su kola u Americi bila duplo jeftinija i nas je Makan košta oko X1, 1.9 dizel u Srbiji u to vreme, tako da, izabrali smo najbolji mogući auto za neki naš budžet i odlučili to da kupimo. Što inače on ponajviše vozi. To je bilo to što se tiče pitanja sa Instagrama, a sada ćemo preći na pitanja sa YouTube-a. Inače, pre nego što pređemo na drugi set pitanja, živjeli. Pijem Negroni, klasični italijanski koktel, jedan od mojih omiljenih. 3 jednaka dela gin, vermut i amaro. Pomešati zajedno i to je to. Jako jednostavan, a jako ukusan koktel. Nego, da se vratimo mi na pitanja sa YouTube-a. I prvo glasi: pozdrav, želeo bih da čujem tvoje mišljenje o Alfa Romeo brendu i nešto više da nam ispričaš o istim u kratkim crtama. Dve stvari, obožavam Alfu.
U Srbiji imamo 147 Q2, 1.9 diesel, JTD, koji je drugi motor, naravno. Božavam taj auto, Alfa mi je cool, od uvek su mi bile simpatične, znam da se kvari, znam cijelu stigmu oko Alfista, ali šta me briga, meni su one cool, Golf ima isto tako veliku stigmu, pa vozim i Golfa. Još jedna stvar, moj se ženi jako, jako mnogo sviđa Stelvio, tako da možda se desi u nekom trenutku da zamenimo Golfa za Stelvio, jer je to njoj, kako ona kaže, baš lep auto, a ja se slažem 101%. Tako da, eto, u Alfi sve najbolje. Koji detalj na tvom Porsche 996 ti je najlepši? Gde kažeš, ok, to mi je najlepše na ovom automobilu? Definitivno guzica. Ona jedna spojena linija, to jest ova spojena linija, ne vidi se to, ali kako je na 4S-u spojen štop sa onom crvenom linijom, jednostavno širi kukovi, širi, to je šira zadnja osovina, najlepšu, jednu najlepšu pozadinu ima onaj automobil. I boja, naravno, meni je ona boja jedno od omiljenih svih vremena. Koji je sljedeći Porsche? Sljedeći Porsche, ko će ga znati? Ko će ga znati? Volio bi da mi ostane moj, to je sve manje i manje realno. Ne znam, želja bi mi bila kupim GT3, trenutno sam baš daleko od toga, ali nikad ne reci nikad. Pored toga, 997 4S bi voleo da imam, ili 991 4S. Kako se cene budu kako se cene budu kretale u narednom periodu, u narednim godinom i po dana dve, vidjet ćemo. Možda ranije, možda kasnije. Ko zna šta će biti što se toga tiče. Veliki pozdrav iz Novog Sada, šta si uradio na kraju sa Golfom 7, pozdrav od domaćina, pozdrav za domaćina. Eto, rekao sam šta je s Golfom, Golf je još tu, vozi ga žena i sređen je, sav kao nov. Sljedeće pitanje, kako i zašto su moji otišli u Ameriku? Pa eto, kad sam ja odlučio da idem u školu, moji su shvatili da je život ovdje malo drugačiji, bolji u nekom aspektu, došla i moja sestra da se da uči školu ovdje, eto, ostali smo svi zajedno porodično, to jest ja i sestra živimo ovdje, moji roditelji dolaze u posjetu, provode neko vrijeme ovdje, godišnji, eto, pronašli smo se nekako na ovoj strani sveta, ali uvijek iskreno da budem najdraži mi je da budem kući i da provodim vrijeme sa svojim porodicom i sa svojim prijateljima dole. Jednostavno, gdje god da odeš, dom uvijek ostaje dom, to ništa ne menja. I ostalo su još dva pitanja, jedan je koliko ćeš dobiti novca za 996. To je jako komplikovano pitanje na koje vjerojatno ne mogu da dam odgovor. Vjerovatno bih mogao da ga prodam negdje do 40.000. To bi zahtevalo da ga stavim na oglas i da ga sam prodajem, što se meni ne radi. Ne volim se cenkam sa ljudima, da pregovaram sa ljudima van posla, pogotovo oko nečega što ja pokušavam da prodam. To mi bude mnogo naporno, tako da vjerovatno ću ga prodati dileru. U tom slučaju vjerovatno dobijem 30-32.000, što je jako malo. Ali spašava me glavobolje s jedne strane, s druge strane automobilu treba ulaganja, realno treba ulaganja, pričat ću još o tome, ali shodno svim tim ulaganjima vjerojatno mi je bilo lakše samo da ga dam dileru, da se on bavi s time, nego da ga prodam nekome ko možda ne zna u šta se upušta i da ga sutra sačeka neki račun koji će mu propastiti nemam pojma, ušteđevinu. Tako da, mirnija bi mi glava bila da ga prodam samo dileru. Pardon, zove me žena. Mora sam se javim, žena završila s poslom 11 sati uveče. I posljednje pitanje, veliki pozdrav iz Kjelna, šta se dešava sa J1, zbog čega ne snima više i jesi čuo nešto za KTM Ross, kako je njemu? Pa neću dugo da pričam na ovu temu. Prva stvar, jedan snima, čovjek radi, zauzet je, čekuje bebu koga prati na Instagramu, sve to ima priliku da vidi. Uskoro stižu specijali kod njega na kanalu, uskoro ćete ponovo imati njegov kontent, tako da, brat je tu,
Hvala i njemu na svoj podršci do sada, čeka bebu, ko zna dok ovaj video izađe možda i dobije bebu. Tako da on je tu, on je super, a što se Maneta tiče, on je nevjerovatan borac, on je jedan od najjačih ljudi koje sam imao priliku ikada da upoznam. Što njegovog stanja tiče, on čovjek prolazi kroz terapije i kroz lečenje nakon udesa. I što tiče njegovog stanja, stvarno je nezahvalno bilo ko od nas da priča bilo šta. On će mi u trenutku ispričati sve detalje šta se desilo i kako napravio oporavak. Tako da, i veliki pozdrav za njega. Skoro smo bili zajedno, to jest skoro smo pričali zajedno preko Zooma, on jedan i ja. Gledali smo Vega specijal koji treba da izađe kroz par nedelja. I baš smo se lepo ismejali, obojica su teške legende i jedva čekam da ponovo radimo stvari koje volimo, da se ponovo družimo i da ponovo idemo, Bože zdravlje, u neko putovanje. To baš jedva čekam, jer kad god sam bio sa njima u društvu, to je samo smeh i šala i ništa drugo nije bitno. Prazni se iPad, prazni se telefon, prazni se kamera, tako da završavamo video ovdje. I još jednom, ljudi, hvala vam na svojoj podršci. Ako vam se video svidio, ostavite like, ostavite komentar. Ako imate još neka pitanja, ako sam se svidio ili nije svidio neki moj odgovor. I naravno, šerujte klip sa nekim ako mislite da ovdje ima nekog zanimljivog kontenta koji želite šerovati. To je bilo to. Ja vas, ljudi, pozdravljam puno i vidimo se u sljedećem klipu. Možda u njemu već objavim koji je auto kupljen, možda ne. Ali bit će nešto zanimljivo u svakom klipu od sad pa do kraja godine. Ja vas pozdravljam još jednom i vidimo se. Ćao, ljudi!